Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radioteleviziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Objavljeni su rezultati najznačajnijeg globalnog rangiranja zemalja po percepciji korupcije u javnom sektoru. Sa osvojenih 36 od mogućih 100 poena, Srbija se našla na 104. mestu u grupi je zemalja sa raširenom korupcijom. Ovogodišnji rezultat je jedan od najlošijih rezultata Srbije u posljednjih 12 godina, ispod je svetskog i evropskog proseka. Gost Pravog ugla Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbija. Svake godine u ovo vreme, dobar dan, hvala što ste ovde. Govorimo o tom indeksu percepcije korupcije. Da vas pitam odmah, pre nego što pređemo na rezultate Srbije, kad se kaže, da li je samo reklama, kad se kaže najznačajnije globalno rangiranje zemalja u svetu, o kom mi značaju zapravo govorimo? Pa, koliko je meni poznato, dakle, kada se govori o korupciji, ubedljivo najčešće se citira upravo ovo istraživanje, upravo ovo rangiranje zemalja. I većini ljudi, u stvari, širom sveta je najznačajniji, najpoznatiji Transparency International upravo po ovom istraživanju. Postoje mnoga druga istraživanja koje ispituju razne fenomene koji imaju i tekako veze sa korupcijom i mnoga od njih su u stvari i iskorišćena da bi se napravio ovaj indeks. Nisam vas nikada pitala, dolazite, gostujete svake godine kada se objavljaju rezultati. Kako se u zemljama na koje se odnose istraživanja, 180 zemalja učestvuju u ovom rangiranju, praktično bez nekih desetak, 15, sve zemlje članice Ujedinjenih nacija i neke koje nisu članice, nego su se smatraju teritorijama, kao što je Kosovo, recimo. Koliko je istraživanje osporavano od vlasti zemalja u kojima se meri taj indeks percepcije korupcije? Pa dešavalo se dakle da se nalazi osporavaju, da vlasti tvrde recimo pa nije tačno, mi smo imali toliko hapšenja, mi smo doneli ovakve zakone, mi smo se trudili i tako dalje. Ono što je sasvim jasno je da ovaj indeks ne meri ni jedan konkretan događaj, odnosno ti događaji naravno tokom vremena utiču na percepciju, ali kao što će videti gledaoci, dakle, percepcija se u principu sporo menja. I jednom kada neka zemlja dođe na loš glas, veoma teško može da izađe iz takvog društva, iz takvog shvatanja da je korupcija raširena. I to je dodatno naš problem. Ne samo što je stanje loše, nego što sve i da se ono sutra popravi, da bude najbolje moguće, veliko je pitanje koliko vremena bi trebalo da prođe. Da. Sada smo tu gde smo, nalazimo se na 104. Srbija se nalazi na 104. poziciji od 180 zemalja koliko je obuhvaćeno istraživanjem. Ocena za 2023. dakle, to je 36. Nula su potpuna visoka korupcija, 100 su zemlje koje su gotovo savladale korupciju. Kažete na jučerašnjoj prezentaciji ovih rezultata da je to jedan od najlošijih rezultata u poslednjih 12 godina. Pa, on bi se praktično mogao smatrati i najlošijim, iako se skor od 36 nije promenio u odnosu na prošlu godinu, dakle, on je ostao isti. Nekoliko zemalja nas je umeđu vremenu preteklo, tako da prošle godine smo sa tih 36 poena delili 101. mesto, sada delimo 104. Bilo je, čini mi se, već negde pre 5-6 godina smo došli u tu zonu da se nalazimo u drugoj polovini tabele, u lošijoj polovini sveta, da tako kažem. I bilo je, naravno, ranije situacija kada smo bili daleko bolje plasirani. I što možda imate i taj grafikon, evo, to je, meni se čini, najzanimljivije kad se pogleda ova plava ili ljubičasta crta dole, to je skor Srbije, a crveno je globalni
prosek, svetski prosek. I vidite i da smo... zeleno je evropski prosek. Zeleno je prosek Evrope, cijele Evrope, dakle, do Kavkaza, znači ne samo Evropska unija, nego sve zemlje. Vidite da smo mi samo u dva navrata tokom ovog perioda, nešto dužeg od decenije, bili tu negde kod proseka sveta. A daleko ispod... A sve vreme smo daleko od evropskog proseka. Međutim, ono što meni se čini da je još više trend koji zabrinjava, to što smo dugo vremena bili, hajde da tako kažem, negde na balkanskom proseku. Jer znamo da je situacija ovde, jel da, u principu lošija nego u razvijenijim zemljama Evrope, a pogotovo da je percepcija balkanskih zemalja veoma loša. Međutim, u poslednjih nekoliko godina se dešava da nas pretiču neke zemlje, poput recimo Makedonije. Da, evo i tog prikaza za 2022. i 2023. godinu. Dakle, Srbija 104. Bosna i Hercegovina 108. a iznad i Crna Gora, i to daleko iznad, na 63. mestu, Severna Makedonija 76. Kosovo sa zvezdicom 83. Albanija 98. Kad se pogleda ova rang lista, mnogi će ljudi reći, e pa znate šta, ako je se procenjeno da je korupcija na Kosovu manja nego korupcija Srbiji ili u Albaniji ili u Bosni i Hercegovini, i ako Crna Gora toliko odskače od ostatka regiona, ja sumnjam u rezultate tog, to ste sigurno čuli, u rezultate tog, ne sumnjam ja, nego kažem da se to čuje, u rezultate takvog istraživanja, Bugarska na 67. mestu, zemlja koja je često prozivana u Evropskoj uniji, upravo zbog korupcije, koja je bila dovedena do toga da se zaustave neka sredstva iz fondova evropskih zbog afera korupcionaških. Dakle, ima li tu prostora za sumnju? Pa ima svakako prostora za kritiku svakog istraživanja, pa i ovog. Ono je metodološki sasvim sigurno urađeno kako treba na osnovu izvornih istraživanja. Možda to nismo pomenuli, postoji nekih 13... Sad ćemo da to objasnimo. Da, 13 istraživanja koje se uzimaju potencijalno u obzir, i dosta toga zavisi i koja su uzeta, koja su izvršena u kojoj zemlji. Sad, ja naravno ne poznajem dovoljno situaciju ni u jednoj od ovih država da bih mogao da kažem da li je zaista tamo korupcija manja ili veća. Znam kakvi su problemi u Srbiji. Čak i za Makedoniju, recimo, evo, koja je poboljšala svoj rezultat, ima u izveštaju Transparency International veoma oštra kritika povodom nekih stvari koje su se tamo dogodile. One su izmenili nedavno krivični zakonik, očigledno sa ciljem da nekim ljudima kazna zastari i da se postupak koji se vodio za korupciju zastari. Dakle, ima problema svuda. E sad, da li je zaista korupcija tamo veća ili manja nego ovde, to znaju najbolje ljudi koji posluju u svim tim zemljama. U svakom slučaju, stanje je takvo kako je objavljeno. Srbija 104. od 180. Uz ove rezultate idu sada i objašnjenja, ali pre objašnjenja, možda kad ste već započeli, mislila sam da o tome govorimo kasnije, ali da gledalcima koji možda nisu pratili nas prošle godine u ovo vreme, objasnimo. Ovo nije istraživanje koje se radi među građanima. Ovo nisu stavovi građana o korupciji, mada se njihovi stavovi, kada ima istraživanja, poklapaju. Građani Srbije veruju takođe da je korupcija ozbiljan problem. Kako se radi ovo istraživanje? Znači, kad je reč o građanima, jedna bitna razlika postoji kad kažemo da se podudaraju u principu stavovi sa stavovima građana, to je, tu se misli na to upravo na obim problema. Ali kad je reč o građanima, njihovi stavovi mnogo lakše fluktuiraju, menjaju se zbog nekog događaja, zbog jednog hapšenja, zbog
jednog slučaja gde je otvorena afera, nije ni na koji način zatvorena. To sve na građane može i tekako da utiče trenutno i da u jednoj godini, recimo, poraste njihova percepcija. Kako se radi ovo istraživanje? Znači, već sam rekao, postoji nekih 13 izvora koji se priznaju. Za Srbiju je bilo 8 tih istraživanja, što je prilično solidan broj. I u principu to su istraživanja gde učestvuju ili neki poslovni ljudi ili ljudi koji analiziraju stanje u pojedinim oblastima, stanje funkcionisanje demokratije, funkcionisanje pravosuđa, medija i tome slično. I meni je recimo bilo zanimljivo da je jedno od istraživanja od ovih 8 koje je pokazalo lošiji rezultat u odnosu na prošlu godinu, ali to ipak nije bilo dovoljno da se opšti skor obori, upravo istraživanje koje je obavljeno među privrednicima, među rukovodiocima preduzeća. Kako to da razumemo? S jedne strane, ima više godišnjih izveštaja koji se ovde pojave. Jedna je Bela knjiga stranih investitora, pa izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. I često čujemo da je taj ekonomski deo gde je Srbija postiže najbolje rezultate. Govori se o velikoj zainteresovanosti stranih investitora da dođu u Srbiju. Govori se o rekordnom broju iznosu stranih investicija. Ambasadori zapadnih zemalja vrlo često govore kako imamo toliko i toliko stotina kompanija, a još njih čeka da dođe jer je u Srbiji povoljno okruženje. Neki od njih su verovatno anketirani i u ovom istraživanju. Pa, može biti naravno da su bili obuhvaćeni, mi nemamo uvid u uzorak koji je sve odgovarao na pitanja, ali ono što je bitno naglasiti sa investitorima, da, neki od njih će prepoznati da mogu da dođu, da imaju šansu da posluju. Neki od njih će doći upravo zato što im država nudi prilično izdašnu pomoć, i to ne samo pomoć finansijsku, nego i pomoć koja se vidi kroz promociju koju svemu tome daju i državni funkcioneri. Ili će doći na dogovore da investiraju u poslove bez tendera, to sam htio da kažem. Tako da, mi imamo neke situacije gde nije praktično reč ni o kakvim investicijama, nekakvim privatnim, već o državnim investicijama, samo što poslove realizuju firme koje su došle iz inostranstva, i ponekada, odnosno veoma često, su ti poslovi praćeni i veoma visokim kreditima koje dobijamo upravo iz zemalja odakle dolaze izvođači tih krupnih infrastrukturnih radova. Ono što je ide, dakle, osim rezultata o kome smo govorili, ide i sada malo detaljnije objašnjenje. Po oceni transparentnosti, dakle, u Srbiji ne samo da nema suštinskog napretka, ne samo da nema promene percepcije, nego nema ni suštinskog napretka. Srbija je zemlja u kojoj je nivo korupcije visok. I to je stanje stvari koje se beleži godinama. Ono što je ovde zanimljivo, na čemu vi insistirate, je da već nekoliko godina istim parametrima se meri stanje i da se zato sa sigurnošću može reći da postoji trend kada je o izostanku borbe protiv korupcije reč. Pa upravo tako. Dakle, to je još jedna stvar koja se vidi ove godine. Ranije je bilo dosta fluktuacija, dosta promena kod ovih inicijalnih istraživanja, da ih tako nazovemo, ovih 8, pa jedno pokaže napredak, drugi nazadak. Međutim, sada nemamo uopšte takav trend. Praktično prvi put smo imali gotovo potpunu saglasnost da nije bilo apsolutno nikakvog napretka, a u jednom istraživanju se čak pokazalo mišljenje da je stanje gore. To nam govori da nema, evo kao što ste i sami pročitali, da nema nekih
subjektivnih momenata tu koji bi uticali da se ova ocena menja. Pitali ste ranije za kritike na račun indeksa percepcije korupcije. Bilo je slučajeva, ne toliko mnogo da vlade kritikuju taj indeks, već je bilo slučajeva da manipulišu podacima i da je bilo nekih sumnji da su pojedine vlade uticale recimo na institucije koje sprovode istraživanja da se poboljša indeks i da je onda on veštački podizan u nekim situacijama ili pak slučajeva da su vlade zloupotrebljavale te podatke. U izveštaju se konstatuje za Srbiju, u obrazloženju rezultata za Srbiju, konstatuje se da borba protiv korupcije nije prioritet u Srbiji i da na više nivoa se to vidi. Kao jedna od crtica čula se da borba protiv korupcije, za razliku od nekih ranijih godina, nije bila ni značajnija tema predizborne kampanje. To su već naši stavovi, dakle to sada nema Transparency International odgovornost za to. Dakle, to je nešto što mi ovde mislimo da se dešava i da je jedan od razloga ovog problema, ne samo percepcije, već i razlog zašto nema nekih suštinskih promjena na bolje. Imali smo godinama korupciju koja je dosta visoko bila na listi prioriteta i u izbornim kampanjama i u programima vlade. Naravno, svi znamo da predizborna obećanja veoma često ne budu ispunjena, a takođe i programi sa kojima premijeri dolaze u Skupštinu. Međutim, sada vidimo da nema čak ni tog, ajde da kažemo, prividnog značaja koji bi se davao borbi protiv korupcije. Pa evo, imamo strategiju za borbu protiv korupcije koja je istekla 2018. godine. Nova je pisana tek tu letos, prošlog leta, nije usvojena. I što je zanimljivo sad, recimo, što ta strategija pominje takođe ovo istraživanje, indeks percepcije korupcije, i postavljeno je u predlogu te nove strategije koje je promovisan negde, čini mi se, u septembru meseca. Dakle, tamo stoji da je cilj da do 2028. se naš skor popravi na 38. Sa 36 na 38. A koliko je to malo, valjda je dovoljno videti samo onaj svetski prosek, koji je 43, koliko je to neambiciozno. Dakle, to je jedna stvar. Izbori, šta se dešava? Znači, mi sad možemo da govorimo o tome da su neke opozicione stranke pominjale. I naravno, opozicija to uvek rado čini. Ali kad vidimo šta je bilo u programu onih stranaka i u javnom domenu onih stranaka koje će izvesno činiti buduću vladu, vidimo da tu nema praktično ničega što bi se moglo vezati za delotvorniju borbu protiv korupcije. Nemamo čak ni ta obećanja, a sve i kad ih imamo, onda je veliko pitanje hoće li biti ispunjene. Ovde kažete u komentarima koje dajete uz ovaj rezultat da ne samo da ne vidite borbu protiv korupcije, a ona se, kako bi nju ispitanik, ali i običan građanin mogao da prepozna, to je jasno otvaranje slučajeva korupcije, to su ne samo spektakularna hapšenja, nego optužnice, suđenja, kažnjavanje, kao nešto što postaje, neću da kažem svakodnevno, ali kao nešto što postaje praksa u obračunu sa korupcijom. Nasuprot tome, vi beležite otvoreno nipodaštavanje pravila za borbu protiv korupcije. Šta bi to tačno bilo? Možda da se vratim i na ovu prethodnu stavku. Dakle, ako govorimo o kažnjavanju korupcije, mi smo dugo vremena mogli da čujemo, pa evo, naš sistem nije ustrojen dobro, pa ne znam, javni tužioci nisu dovoljno samostalni, jel da treba da se to stanje promeni, dobili smo preporuke Venecijanske komisije, GRECA i tako dalje, promenjen ustav, doneti neki novi zakoni, ali
očigledno je da nema nekih vidljivih promjena u praksi i u ponašanju tužilaca kada treba da ispitaju makar one slučajeve korupcije za koje se za koje su otvoreno iznete sumnje i u medijima ili da su to bilo da su to činili istraživački novinari ili Savet za borbu protiv korupcije i tome slično, znači to se ne dešava i javnost onda ostaje bez odgovora da li je tu bilo korupcije ili nije. Ostaje ne samo da nema suđenja, nema završetka procesa, nego nema ni početka. Tako da mi nemamo nikakvu vidljivu promjenu u tom pogledu. Sad, pominjali ste agenciju, neko bi mogao da kaže, novi zakon o agenciji sad za sprečavanje, da. Za sprečavanje korupcije, novi način izbora čelnika, direktora agencije, presecanje tih veza između politike, zakonodavne vlasti i tih nezavisnih tela. Dakle, je li to za plus ili očigledno nije dovoljno impresivno? Pa, mislim, i sam taj zakon koji ste pomenuli, mi uopšte nismo mislili tada da su to neka dobra rešenja, ali vidimo u praksi, na kraju krajeva, ako govorimo o samoj agenciji za sprečavanje korupcije, mi smo imali, imamo i dalje veoma krupne zamerke na neke stvari, na to kako su ispitivali sumnju u kršenje pravila tokom izborne kampanje. Dakle, oni su zaduženi za kontrolu primjene dva zakona. Jedan je zakon o finansiranju političkih aktivnosti, drugi je zakon o sprečavanju korupcije koji se odnosi na javne funkcionere i mnogi od tih odluka koje su oni donosili su sporne. Mislim, mogu vam pomenuti neke od njih, mada smo delom pričali i prošlom susretu posle izbora. Dakle, imamo situaciju gde, recimo, i dalje čekamo odgovor na to da li su ministri Martinović i Vesić prekršili zakon nekim svojim objavama u službenom, jel da, kapacitetu ministarskom tokom kampanje. A evo nas u februaru. A evo nas u praktično, da, februar. Jer poenta cele priče... Pet dana je rok da se odluči. Poenta cele priče je da se reaguje odmah. Tako, i sad možda je direktor agencije donao odluku, pa su ministri žalili, pa treba veća agencija da odlučuje, ali gubi se svrha celog tog ispitivanja. A da ne govorimo o finansiranju kampanje, gde su mnoga pitanja otvorena, a nismo dobili jasni odgovor, poput recimo onog slučaja što su novinari Cinsa bili u call centru, pa smo videli iz odluke agencije da SNS kaže ne, mi nemamo veze s tim, i svi ovi posrednici kažu nemamo veze s tim, i agencija kaže, mi nismo mogli da dođemo do zaključka da li je prekršen zakon. Pa, nije ni to rešenje. Znači, mora se dati jasno odgovor. Za štampu se, kad već to pominjete, čula i ocena da, iako to nije bio predmet istraživanja za indeks percepcije korupcije, da i događaji vezani za izbore i ta sumnja koja postoji, da je bilo neregularnosti, da i to spada u taj domen i da ne učvršćuje veru građana da ovde postoji borba protiv korupcije i da ona daje neki rezultat. No dobro, to je povezano sa vladavinom prava u širem smislu. Naravno da nije uticalo na ovaj indeks, on je pripremljen još novembra meseca, ali možda će uticati na neke naredne, jer reč je o tome da, kad je reč o izborima, tu imamo problem da je negde poljuljano poverenje i u neke od temeljnih stvari za taj sistem. Mi često govorimo, jel da, o nepravilnostima u vezi sa finansiranjem kampanje ili medijskim predstavljanjem ili tako i tome slično, ali ako se poljulja vera u nešto što je brojanje glasova ili brojanje glasova ne ovaj put, nego sam birački spisak, onda se nalazimo u još većem problemu za demokratiju. I kad pričamo već o tome, dakle, demokratija jeste i itekako povezana sa vladavinom prava, pa onda posredno i sa borbom protiv korupcije. Jer ako nema tog sistema gde institucija svaka radi ono što je zadatak i ako se otvoreno krše pravila,
E onda, naravno, da korupcija ne samo da se ne bore institucije protiv nje, već se ona Kao što institucionalizuje. je i globalno gledajući, ne samo na primjeru Srbije, transparentnost dovodi u vezu nekažnjivost za korupciju i rasprostranjenost korupcije. To je svetska tema ove godine. Svetska tema ove godine je upravo to, odnos pravosuđa i korupcije, i pronađene su najmanje tri korelacije. Dakle, one zemlje za koje se smatra da su više korumpirane imaju i znatno veći stepen nekažnjivosti. A šta je nekažnjivost? To je kolika je verovatnoća da će neki javni funkcioner koji je osumnjičen za korupciju biti kažnjen. Dakle, jasna korelacija postoji između te dve stvari, ali ona postoji i po drugim pitanjima, pa su tako pronađene veze između diskriminacije po raznim osnovima kakve postoje, jel da, širom sveta i korupcije, i takođe po osnovu pristupa pravdi i korupcije. Da li građani mogu uopšte da ostvare svoja prava pred sudom? Tu se ne misli na krivične postupke, naravno, nego na parnice, da zaštite svoju imovinu, da obezbede da im se vrati ono što su pozajmili i tako dalje. I to je takođe nešto gde je primećena korelacija. Da još više približimo gledaocima o čemu se ovde radi i kako se dolazi do rezultata i do rang liste zemalja. Dakle, ispitanici u ovom istraživanju, a rekli smo da su to stručnjaci, poslovni ljudi, između ostalog odgovaraju na pitanja da li primećuju podmićivanje, zloupotrebu javnih sredstava, korišćenje javne funkcije za privatnu korist, nepotizam u državnoj službi, da li prepoznaju obrise onoga što se definiše kao zarobljena država. Dakle, to su neka od pitanja koje vode ka rezultatu. Vi komentarišete veliki problem zloupotrebe javnih resursa u Srbiji i još dajete jednu napomenu da je veliki problem i plodno tlo za korupciju donošenje odluka van nadležnih institucija bez objašnjenja razloga i uticaja tih odluka na javne financije ili Tu se, nažalost, poslednjih nekoliko godina nije promenilo skoro pa ništa na bolje. A da stvar bude još gore, imamo i neke vrlo sveže primere gde javni resursi ostaju nezaštićeni. Na primjer. Dakle, mi smo imali već godinama situacije i pominjali smo to da se infrastrukturni radovi dodeljuju bez nadmetanja, bez konkurencije, i da to naravno mora imati neke posledice ili na cenu koju plaćamo ili na kvalitet tih radova. Onda smo imali zakone, posebne zakone za razne projekte. Imali smo jedan zakon koji je poslužio da se pod njega podvede više projekata, takozvani zakon o linijskoj infrastrukturi. Evropska unija ga je kritikovala i naša vlast ga ukine. Ne prođe potom ni pola godine i donese se u Skupštini novi zakon bez javne rasprave, bez mišljenja maločas spomenute Agencije za sprečavanje korupcije, bez rasprave u Skupštini, zato što je ta tačka dnevnog reda objedinjena je bila rasprava sa nekih još 60 potpuno nepovezanih tačaka, donese se zakon poseban za EKSPO 2027. godine. To je bilo krajem prošle godine. To je bilo na onoj, valjda, poslednjoj sednici tamo zajedno sa i budžetom, da bude apsurd zajedno sa izmenama zakona o javnim nabavkama. Zašto je to apsurd? Zato što se ovim posebnim zakonom stavlja van snage praktično zakon o javnim nabavkama za sve ono što se bude radilo u okviru EKSPA. A A EKSPO to je sve... okosnica rasta i razvoja
do 2027. godine. Tako nam se predstavlja. Ono što možemo pouzdano da tvrdimo i što se videlo iz budžeta za 2024. godinu, da se planira oko milijardu evra javnih radova da se utroši na taj način. Ali onda smo čuli ministre, čuli smo ministra Malog, predsjednika Vučića, čini mi se i još neke, da pominju znatno veće iznose. Šta, na šta se to odnosi? Opet ne znamo, tih 13, 15, već koliko milijardi evra najavljenih investicija, da li su to samo državne ili privatne. Drugim rečima, nije reč samo o milijardu evra koji će biti potrošeni bez tendera na radove, već o verovatno mnogo većem iznosu. Taj zakon, odnosno u najmanju ruku taj član 14 koji se odnosi na javne nabavke, ne samo da je štetan, već je takođe i neustavan. I mi smo podneli baš juče inicijativu Ustavnom sudu, pozvali smo ih da hitno reaguju, više od toga ne možemo. Dakle, ne možemo da utičemo na brzinu njihovog postupanja, ali je očigledno reč o stvari koja mora što pre da se razreši, jer uskoro će te nabavke da počnu. Gledalcima može zvučati čudno, pa dobro, šta smeta što je isključeno van zakona, evo vlada će da donese neku uredbu pa će to da kaže kako se te nabavke sprovode. Smeta zato što kad se isključi primjena zakona, sve i da ta uredba vlade bude najbolja moguća. Nijedna, sumnja. Ma ne samo sumnja, nego nijedna firma koja vidi da su uslovi te nabavke nacrtani za njihove konkurente, nema mogućnost to da osporava. Potpuno isključen taj ključni vid pravne zaštite, zahtev za zaštitu prava. Dakle, to je ono što je očigledno štetno. A šta se dobilo, to je pod velikom je sumnjom da je uopšte postojao taj razlog, recimo, hitnosti, jer sam zakon o javnim nabavkama ima odredbe koje kažu kad je nešto hitno, pa dobro, onda se skrate rokovi, nije rok, ne znam, 45 dana, nego 30 dana za podnošenje ponuda. Tako da postojao je način da se čak i hitne nabavke sprovedu u redovnoj proceduri. Prethodni lex specialis je bio za Beograd na vodi, tako da je to... Beograd na vodi, Moravski koridor, pre toga ruski, ne, kako se zove, Južni tok. Južni tok, onda imali smo poseban zakon za vojnu stanogradnju i za stanogradnju za pripadnike bezbednosnih službi. Stalno nekakvi izuzeci, a u isto vreme ta ista vlada se hvali zakonom o javnim nabavkama, kako je on sjajan, kako je usklađen sa svim standardima. Još da i nekoliko komentara izvučemo. Kažete da celoj stvari ne pomaže mnogo ni način kako se tretiraju i kako su zaštićeni ljudi koji progovore o korupciji. Mi ovde govorimo o korupciji u javnom sektoru. Dakle, njihova sudbina ne daje mnogo uverenja, uveravanja da je sistem spreman da sasluša uzbunjivača i da brzo postupi po tim pritužbama. Kad je reč o uzbunjivačima, postoji dobar zakon. Da, postoji zakon koji je hvaljen. Mi smo ga kritikovali tamo gde ne valja, u onome što je dobar, tu je dobar, ali postoji dosta stvari i u njemu koje nisu urađene kako treba. I šta možemo da kažemo? Sasvim je sigurno da su mnogi uzbunjivači dobili efikasniju pravnu zaštitu nego što bi je imali da ovog zakona nema. Ali to se pre svega odnosi na njihov radno-pravni status, dakle, ako im je dat otkaz iz nekog... Otkaz, oni bivaju vraćeni i zaštićeni. Uglavnom je o tome. Ali da ono o čemu oni govore... Pa to je suština stvari. Znači, to na što su oni ukazali, to se u mnogim slučajevima ne ispituje, a ne samo da se u mnogim slučajevima ne ispituje, nego nije uspostavljen nikakav sistem da se prati koji bi nam dao odgovor koliko je bilo postupanja po tim uzbunjivačkim prijavama. Da li je problem rešen? Dakle, nijedan državni organ nije dobio to u nadležnost da prikuplja takve podatke, da ih sistematski prati. Pa smo mi prošle godine radili jedno istraživanje, tražili informacije od tužilaštava. Pa vidimo da su i tužilaštva na veoma različit način shvatala ko je uopšte uzbunjivač, ko nije, kakva su njihova posebna prava, da ne govorimo o drugim organima. Dakle, ako
Srbija želi, jel, da zaista koristi taj mehanizam, treba da pokaže da ima sistem gde se prati i da ništa od onoga što je izrečeno, što je dostavljeno državnim organima, ne ostane bez provere. Tako je. Juče sam čula jednu ovako formulisanu vest. Srbija nikad lošija, odnosno najlošija u poslednjih 12 godina, ali i ostatak sveta ne stoji baš dobro kad je borba protiv korupcije u pitanju. 20 zemalja možda prijavi napredak, sve ostalo po nekoliko poena nazaduje. Iz one mape koju smo imali priliku da vidimo, vidimo da je većina sveta u crvenom ili tamno crvenom. Tek neke oaze postoje gde je borba protiv korupcije daje neki rezultat. To naravno nije uteha, ali to je stanje stvari demokratije generalno, onda i borbe protiv korupcije kao povezane stvari u svetu. Pa dobro, mislim, Transparency International sa žaljenjem je konstatovao, jel da se svetski prosek ne menja, on ostaje tu na toj granici 43. Tako da ako bismo nešto krenuli zaista da radimo, imali bismo šanse, verujem, da ga dostignemo. Ali znate šta, da nema mogućnosti da se stvari promene, nije baš, ne bi baš bilo istina. Mi smo, evo, pogledajte recimo zemlje bivšeg Sovjetskog saveza. Svi su živjeli u istom sistemu, korumpiranom na svoj način, prošli su kroz nekakve tranzicije i sada pogledajte recimo gde je Estonija, gde je Gruzija čak, a gde su recimo pojedine zemlje Srednje Azije. Znači, naravno da može mnogo toga da se uredi i da sudbina nije zadata, da dosta toga zavisi od... Može da se gledaju ovako. Stanje u svetu nije sjajno, ali Srbija zaostaje i za tim stanjem koje nije sjajno. Dakle, sa 36 daleko je iza 43, odnosno 57, što je svetski i evropski prosek. Upravo tako, da. To je ono što je sadašnje stanje i ja bih zaista voleo da jedne godine možemo da se pohvalimo, da se nešto pomera sa mrtve tačke. Sad je tako kako. Nova vlada će dobiti novu priliku. Eto. Hvala što ste govorili za Pravi ugao. Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbija. Ostanite uz RTV. Vidimo se ponovo sutra u 17.20.